Jeste, eto, završili smo već prošle 4 dana. Hvala Bogu, što najbitnije, nema mnogo povreda, to jest, eto, samo Gobeljić malo osjeća povredu lože. Što najbitnije, ostali su svi zdravi. Eto, polako nam se priključuju novi igrači i nadam se da ćemo biti spremni za, eto, ja očekujem do početka prve utakmice. Pa jeste, kao što ste videli, treninzi su stvarno zanimljivi. Dosta se radi sa loptom i na taktici. Ima i dosta treninga sa snagom, tako da raznovrsni su, ali su zanimljivi. Ja ne bih tako rekao novog. Meni je Tremilović već bio trener, tako da ja sam navikao na njegov rad. Pa super, eto, bukvalno. Svi smo kao jedan, tako da ne bih nikog izdvajao što se tiče sad nešto. Prvo što mi je rekao kada sam ga zvao da je spavao, tako šalim se malo, eto, poželio bih mu dobrodošlicu i da što bolje odigra u sezonu i da radujemo se za jednim trofejima.